dobro veče, Ivana, predstava, premijera i Hildera što sam te četvrta, pa eto šta ti nekdo očekuješ od svojih kolega večeras? Verujem da si pročitala knjigu. Pa znaš šta, očekujem, čula sam malo kakav im je bio proces, ludi, i mislim da je... Da je zabavno je to što se danas igra, naslov je jedna godina, dešavanje potpuno druga godina. I mislim da će to biti ozbiljno roller coaster za nas, mislim da je bio i za njih, za proces. Tako da, ja svakako od te ekipe, od Ljubinke Klarić, Mikija Damjanovića, Miki, sada mi mozak, očekujem... Očekujem baš novu predstavu. Koji je tebi proces bio roller coaster? Baš predstava koju sam igrala u ovom pozorištu, Utopljena duša, u Vladislavu Petkoviću Disu. Govan Skerlić je režirao, isto baš dobra ekipa. To mi je bilo baš na čelu sa Sergijem Trifunovićem, to je bilo baš onako zahtevno. Je li bilo teško ući u ulogu i verujem da je onda bilo teže zapravo izaći iz nje? Jednom kad sam pričala sa Brankom Katić, ona kad je radila na jednoj predstavi, je rekla da je danima plakala nakon rađenja na jednoj ulozi, jer je bilo teško da prosto, da kažem, pusti to. Mislim, ja tvrdim odgovorno da nama nije ni malo lako, zato što i kroz procesa i kroz samo igranje ti proživljavaš neke emocije koje zapravo nisu tvoje, koje su deo tvoga lika koji igraš, karaktera koji igraš. Tako da treba ostati ipak nekako svoj u svemu tome i u svom ludilu koje nam se nudi nama kao glumcima. Na što nikada bi pristala kad je i pozorište i televizija u pitanju? Samo da je opravdano i pristajem. A po čemu sada prihvataš uloge? Jel prihvataš sve što ti se ponudi ili gledaš i sa kim se savjetuješ ili uvek slušaš samo sebe? Pa ja se sada, mislim, ja se od uvek najviše savjetujem sa Srđanom Karanovićem, koji je bio asistent našem profesoru Vladimiru Jeftoviću, koji je sada profesor na Fakultetu umetnosti, koji je nas izveo do četvrte godine. Ja se savjetujem sa njim, jer on ipak zna moj sensibilitet, zna sve kroz što sam prolazila kao student i zna koliko mogu, šta mogu i da li bi to bilo dobro i pogodno za mene za budućnost ili ne. A kada su prijatelji i porodice u pitanju, jel voliš s njima da se posavetuješ iako nisu, da kažemo, praš? Ja se posavetujem kažem da imam dilemu, oni naravno iznesu svoje mišljenje, ali negde ja tu presudim, što je i normalno. Jel voliš sebe da gledaš na televiziji? Koliko je bilo bučno do sada. Da. Baš su vrištali. Kada mi je nešto važno, kada mi je važna scena ili uloga ili nešto što nisam do sada radila, da, važno mi je da pogledam, ali nije sad da boli. Da li postoji nešto što sebi uvek zameraš kada se vidiš na ekranu? Ne. Ako čije mišljenje voliš da čuješ nakon što uradiš neku seriju, neki projekat, neku čiju, da kažem, kritiku, komentar, okreneš nekoga, da li je to možda mama ili... Ne okrenem, uvek mene okreću, tako da ja pustim. Ako ništa ne komentarišu, znači nije dobro. Ako me pozovu i kažu, joj, fenomenalno, iskidala si, onda znam da je sve okej, ali ako čute i tihuju, znam da sam napravila neku glupost. Da, da, da. Evo, još jedno pitanje za kraj. Koliko su roditelji ponosni na tebe? Znamo da je put glumca jako težak i da negde kao, da kažemo, nije siguran posao, pa su uvek svi nekako skeptični kada se ljudi odluče time da se bave. Pa eto, prosto kako oni danas reaguju na tebe? Moji roditelji i moji prijatelji, najbliži, su samo srećni što sam ja srećna. Ja zaista uživam u svakom danu ovog svog života koji sam izabrala kao glumica, tako da ne kažu mi ništa, samo puštaju me da uživam. Evo još ovo za kraj, ispopulisala se tvoja veza sa kolegom Mamarom, pa sam eto samo htjela da pitam da li je to istina. U prijatnom životu.